Pozdrav ljudi, evo nas još jedna epizodi Ark Survival Evolved-a i danas smo malo na ovom centru PvE Official i došli smo da tejmamo ja, Edo i Nemanja, tejmamo tri megaterijuma. Oborili smo jednog malo pre, 145. level, oni sad negde, pošto ja čuvam ovog, oni negde, ping pong, oni negde obaraju drugog, 140-ku i ići ćemo tražiti još trećeg, kako se zove, da oborimo i to ću da snimim, pošto nisam stigao ova dva da snimim, nešto mi nije telo, nemam pojma šta, pa sam restovo komp i sve o svemu sada radi. Ništa, vidimo se kad nađemo trećeg. I, evo ga ljudi, samo da vidimo, sad će da ustane svakog momenta i da vidimo koliko će da dobije, šta će da dobije i da li će da dobije. Evo ga, Megaterium Tejman. Da vidimo. 4800 health-a. Megateriuma što ne napada ti ništa pećina. I 307 damage-a. Pičiš, lomiš, dereš. Čuli ste Edu, dobri su za pećine, to ćemo i da radimo, zato ih i tejmamo. O, komada dva. Evo ovaj ustao, 216-ka. 4800 health-a. 1920 stamine, 307 damage-a i 1247 weight-a. Ljudi! Realno HP ima jedre, nego ga ništa nije udara. Ja ću ovog ostaviti ovdje u bodljama, pa neće njega ništa. Odnes ga u moj baz bod. Ajde, da. A sruš te bodlje i odmah iskoristi materijal za druge bodlje. Haa, tako je. Eto, čuli ste. Edo reciklator. Našao sam komada dva, opa, ali ne valja i ništa. Samo da se ne nabodem svaki put na ove bodlje. Ja isto letim, pokušavam da radim. Idemo naći, kažem, još jednog. To ćemo da snimim. Da snimimo kako ga obaramo. Nije teško kad nas ima trojica, znači lako ide. Sam kad igraš onda je mnogo teže. Danas je vikend. Evo ga 15. Ajde. Tog ćemo temiti. Pal klip, ja. I ništa, idemo odnet ovog u... Da. Valjit će ga pokupit, oći. Idemo ovog odnet tu kod Ede u bazu. Ajde vam, evo tu sam blizu da vam pokažem Edinu bazu, Edo što je izgradio. Tu je napravio na ovom luku kod u Redwoodu. Ček sam da ja letim bolje ovako ovuda da me ne bi. To mogu ti je tera lebi. Gde si Edo? Evo mi, gdje si ti? Evo je prošao iznad tebe. Aha. I? Ja gledam dol sve okolo gdje si, on ti više meni. Evo ljudima da pokažem tvoju bazu. Da mogu da te dođu raidat. Da, da, na PV. Pa, dobro, sad šta. Gađaju te praćkama, šta sad. Staklenik na vukom životinu, staklenik. To, eto. Gajću ga bolom. Evo ga, Edina bazica. Ovo je tek početak njegove baze, znam ja njega, on će ovo da proširi. Ovo će biti pet puta ovolika baza. Evo čak ima i mali staklenik, moje staklenice uništio, imao sam i ja staklenik koji je kampo napravio, ali nema ga. I, idemo. Evo ga stotka. Evo je mene traži, prati, ne prati. Idemo da nađemo još jedno, pa se vidimo kad ga nađemo. Evo nas ljudi, kod ovog drugog, nismo još... Šta ima? Jesse, šta ima? Oštlet mater ti jebim. Da vidimo šta ima... 87, 90... Ova je mnogo jači, znači 140-ka je mnogo jača od one moje 145-ice. Ova ima 5500 health-a, 1080 stamine i 210 damage-a. Znači on će biti skoro 6000 health-a. I bit će bar 250 damage-a. Mislim... Ali ništa, idemo mi dalje da tražimo. Evo Nemanja ih šuri sa strujom. Ali dobro. Evo ga ljudi, znači nismo uspjeli naći trećeg. Idemo da tejmamo ovu dvojicu, šta? Šta si bio rekao? Ništa ja nisam rekao. Zazvamo malo Edu. Šta je da pokažeš na žbunu, ko što se dobije svom bukom?
Idemo malo da izleveliramo ovog i jeda hoće. Onog megalosaurusa da te imamo. Njemu to treba. Pa ćemo probati to da te imamo. Pa su spori ovi. I sad ćete da vidite. Treba na desni klik da se pojavi nešto, neki neko crvenilo, ludilo i ledilo. Tom pred neki mač, on ide skredi tim džavom da upećem. Oći ću gdje isto pa životinje. Ema bolje što da se mač skopne neko. Neće da skoči. Kad... Da ste tam čini. Ideš ti to. Što smo nešto uspore? Evo idem, idem. Spori su ovi ko... I... Koliko? Timu Messi, Mumi Speed. Ovdje ima dosta silike ovaj isto. Gdje? Pa ovdje u ovoj vodi tu levo. Ali duboko nemaš bez ronilačke opreme. I... Ništa. Idemo mi... Gdje ti silike? Pa se vraćam kada ovaj... Kad nađemo megalosaurusa. Šta ima? Komšija? Šta ima komšija? Ooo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 
neće Megalosaurus da se tema, da se tema, da se spavna, da se pojavi. I odlučili smo da idemo na Vulkan, da skupljamo dropove i da ubijemo malo šta. I da, ovo sam htio da vam pokažem kako počne da svetli kada krenete da ubijate ove životinje, živuljke po... po pećini. To možeš da nema ništa. E, je. Ništa, idemo tamo. Šta ovaj radi? E, sad je pao. Oh, majko moje. Idemo, žurka. Vidi ovo. Pa to ti kažem, viš što smo guri. Vidi ovo. Ovo je bila havarija. Ej, bolji od ovog za farmanje drva. Dobro. 8 levela mi je dobio ovaj. Bok te dragi. Ovaj 13. Dobro, ja sam ovog nalevelo koliko toliko. Dobro. To ono što s mene pratilo danas kad sam bježao sa zmajem i to. I tu se nagomilali, a? A ja. A inače tu bude i na početku na Gomilani, ali ja sam prošao tamo pa ubio tamo do artefakta ono drugog, znaš. Pa možda zbog toga sam... Znaš šta je isto jako ovaj zeznuto, ono kad ideš dole, kroz pećinu silaziš dole u onaj centar zemlje. Da. E, taj put, znači svega. Čekaj, misliš ono tamo, ona pećina u centru? Pa ja i... Da, da. Išli smo ja i Nemanja tamo. Ali... Tamo su... Kuda se... 300 ti je level, ono, one... Da... Išli... Tamo... Goro tvoje baze, ono, goro. Da, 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 kroz onaj tunel, onamo. Ja. Znači, ljudi, tamo je havarija na tom putu. Havarija. Ako želite, mogu vam i to jednom pokazati. Pišite u komentarima ako vas interesuje. Otići ću vam, pokazat ću vam. Vidi ovo. Dobro, pogazili smo sve. Ja mislio i jedan ima. Ma izlaze, samo izlaze. Evo vidi. Još? Evo i dalje izlaze, da. Opo. Dobro. Idemo dalje. Idemo. Moćni mravojedi ili ti megaterijumi. Kreću u borbu. Šta je ovdje? Dobro. Idemo dalje. Šta je ovdje psidija, nek sve je dobro. Ostalo. O, ima dosta da...
Znači, ovo je, mogu vam reći da mi se mnogo sviđa životinja. Mogu vam reći da mi se mnogo sviđa životinja. Pravi je killer. I što je najbolje, ništa vas ne napada dok vi ne napadnete. Vidite, antropolera, evo tu sede. Dođem između njih i tek onda udarim. Dobio je već levela i haj. Evo 245. level. Ili sedmi sad već? Peti. Da vuče neku liniju za sobom. Ogromna je pećina, ogromna. Mada onaj početak je bio haos, ljudi. Onaj početak je bio haos, nisam verovao. Šta se spavnalo. Evo već na 488.6. Balkon to. Evo ga ljudi, pokupili smo artefakt, tamo je bio gore. I idem da pokupim crveni drop, da vidimo šta ćemo da dobijemo u crvenom dropu moćnome. Ne može i da direktno spojiti. Da vidimo. Opa, blueprint za žute kajteno delo. I šta je ovo? A isključio mi se ovaj. Mastercraft Trike sedlo. Idemo, idemo. Ja ne znam šta bi bez njega. Ali, ne znam ni kako sam do sada uspeo bez njega. Čekaj, čekaj me. Ja ću doći. Čekam, čekam te. Kad ćeš doći? Stavio je movement speed pa da vidimo. Pa nije mi jasno. Ajmo, 3, 4, sad. Nemoj mi blok. Eto, taj jedan speed ništa ne znači. Eto, baš ništa znači. Pa dobro, ne znači jedan, znači ti više. Da vidimo, stvarno ništa ne znači. Evo, ništa. To mi je stidi za ikak speed. Na, nisam. Ma ne, to je gubljenje levela bez veze na speed. Tako, ti na svom gubi vreme, ja ću vam dizati jer... Idemo ljudi u boj. Pogledajte šta ih je. Čekam, čekam te. Evo ga sad svi pevaju, čekam te. Hajde, beži. Ništa njima nije jasno, samo upadnete među njih i gazite ih. Njima uopšte nije jasno šta se dešava. Nije ni meni jasno sada, ništa. Koji šuki, što mi ti stavili puta dva breeding i to? Da prima šta pide. Kaže, nećemo zbog ovog gaja. Ajde, bre, beži. E, nisam ja pijel što nemam živa sa dinom šiterima, jesu. Što vi ne igrate ar, ovo boš ar, kanter, šitera. Jo, vidite, inside you are getting very sleepy, you are regaining food. Dobro. Važi, važi. Ovo će da bude zverčina. Ovo će da bude takva zver da, ljudi, vi nećete verovati šta će ovo da bude. Ja sada malo tiši i smireniji, jer je prošla već ponoć, neću se derem, svi spavaju skoro. Ali hteo sam eto da snimim, da vam pokažem kako idemo i haramo. Čekaj, cilje, čekaj. Svi tebe prate, ja nemam stavim da stignem, boj! Sad ćemo napraviti havariju, sad ili nikad. Ništa nije, majke. E, boga. Sve ili ništa. Ne, imam stamine. Tako je men pala danas onaj, moj, zviždi onom pasiv, ne do bog da krene za njima, e. Dobro, pa ne udar mene ništa. Pa dobro, ali... Šta je mene napalo ovdje? Ne znam. Ja se ovi ne mogu riješiti ovdje.
A mogu, evo. Šta pa što ovaj terizijan da smanjuje vid, to je sve kao mera Avenger. Aaaa, škorpija! Idemo još gore, onamo? Čekaj, ne idi gore, gore je havarija, znači živa, gore je uski prolaz. Gore ima artifakt. Tu ne može da prođe čekaj ovaj. Čekaj da healam staminu, ne mogu ja ni staminu. Čekaj, stižu ovi, stižu. Bježi za mene. Ne mogu, nemam stamine ovo. Ne mogu heala staminu kad ti ne daš mira. Malo zaposlimo jedu ljudi. A bok te daj. Nek radi i on nešto. Čekaj sad to mi da healam staminu, molim. Dropam ovo, bok ti. Šta radim, šta radim? O, tebe vija, tebe hoće. Pa zašto sam joj ubio brat? He. Kako ovi iskaču iz zidova? Bež! Ja kažem čekaj mene, ali ti ništa. Žurka je počela. A ja. Daj malo ovaj, imaš strela, ima sigurno strela. Imam i kod sebe i... Hoćeš žuti crossbow imam. A? Daj. Evo ti, treba li ti plavi pajk za svaki slučaj? Ne, imamo, najmoj ljubičasti. Mol da pucam ako dođu. Pa ja. O, o. Sad sam bio na nosi. Pa i sad, ček. Ne mogu šetat više, bole me noge. Evo ih ide. Da, bitno da oni mene. Ja, pa ja, neće ne mene. Tebe će. Bitno da oni mene napad. Ja ostajem bez helta, bežanija. E, znaš ti da je danas ni dijeli bilo volko kad sam ja bio sam? Ja sam malo prilego. Neka si. Šta? Šta tu je? Ne znam. Evo ga ljudi, stežemo do drugog artefakta. Pazi, ima tamo živojki. Ja govorim tiho i nosim zmaja sa sobom. Lako noć. Lako noć. Lako noć. Nemam stavljati da pljujem vatricu. Sad to mi bi trebalo heala zmaja, ali hajde kad dodemo tamo da popim ovaj artefakt. I ja sam zapeo za artefakt. Znači to će da spava. Mislim da hoće prileć malo. Prilego sam. Posle buđenja stigli smo i po artefakt. Joj, nema ne danas. Daj malo healam ovoga. Ajde. Brže ćemo ga dvojica. Ne može džabe ti jest, ne može više dvojica heala. E. Pa vidiš da ima onaj nula ono. Da. Da ga jebeš onda ne može. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Evo, izlevelali smo ga sasvim okej. Tako da, ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste.